Da, ovo prolećno vreme je jako lepo pogodno kada su dani lepi. Međutim, telo reaguje na različite načine, a ljudi koji pate od različitih vrsta alergija svakako dakle da i ne vole baš ovaj period. Međutim, alergije nemaju samo svoje medicinsko objašnjenje. Postoji drugi način na koji se može na njih delovati, dakle i boriti se sa ovim problemom ljudi koji ih imaju, ali mi pričamo i o prilagođavanju na prolećne dane i o svemu onome što možemo da učinimo dobroga za sebe svakako dakle u proleće. Sa nama je doktorka Slavica Stefanović koja između ostalog se bavi i homeopatijom. Dobrodošli. Dobrodošli, molim vas našla. Kako vi reagujete na proleće? Dakle, i zapravo vaši pacijenti, šta kažu, na šta se najviše žale? Ovako, ja se dosta dugo bavim alergijama, tako da je najveći broj pacijenata sa alergijama u ovom periodu, to je poplava, stvarno pacijenata sa raznim alergijskim smetnjama. Sem toga što reagujemo alergijski, onaj koji već ima predispoziciju, ali u ovom periodu sada, ove godine posebno, su reagovali oni koji nikada nisu imali neke alergijske smetnje. Jer je u jednom momentu bilo cvetanje mnogo, mnogo biljaka koje bio je sužen taj period cvetanja. Inače je on raspoređen na jedno 2,5 meseca, pa ko je reaktivan na sve te polene, onda on i ne može, tako što vi kažete, da uživa lepo u proleću i početku leta. I reaguju ljudi ne samo sa alergijama, normalno ovo jeste okidajući period za alergije, ali reaguju i zamorom, bezvoljnošću i tako jednim prolećnim umorom. Jer je prosto posle zime potrebno vreme da se mi prilagodimo, da se probudimo malo posle tog perioda mirovanja, jer i mi smo deo prirode i mi reagujemo kako su godišnja doba, kako su promene i mi reagujemo na te promene. I mi moramo nekako da se prilagodimo na sve ono što nam proleće nosi. Kakva je spona između homeopatije i alergije? I uopšte, dakle, homeopatije, dakle, ljudi čuju često izraz u novinama, neki nešto znaju, neki ne, ali kako bismo im ukratko objasnili o čemu reči? Ja bih objasnila najjednostavnije, što je naša narodna mudrost. Klin se klinom izbija. I homeopatija je prosto, pre svega, lečenje čitavog čoveka, celine, ne samo simptoma, ne samo problema koji se javljaju kao posljedica neke bolesti, jer se bavi celim čovjekom i bavi se i simptomima fizičkim i našim emotivnim preživljavanjima i doživljajima svega i onoga što je u pozadini toga zašto mi imamo neke te simptome i probleme. Homeopatija pre svega poštuje taj princip holistički, da se tretira čitav čovek i izbor je vrlo, vrlo specifičan, vrlo sužen i izabrati pravilan homeopatski preparat za svakoga. Šta znači klin se klinom izbija? Znači da mi delujemo na čoveka tako što ćemo negde izazvati pojačanje njegovih problema ili iniciranje da organizam prepozna te signale i da nauči da se odbrani od tih problema. To znači da vi zapravo pojačate alergiju? Možemo da pojačamo reakciju, ne pojačamo samo alergiju, nego neki simptom se pojača da bi organizam, kao vakcinu, mi sa vakcinom damo jednu minimalnu dozu nekog virusa, ubijenog virusa koji izaziva, na primjer, boginje, da bi organizam naučio da se odbrani od tog napadača. Tako je i sa alergijama, homeopatski pristup je da mi naučimo organizam da prepozna tog napadača i da odreaguje na njega na pravilan način. A kako organizam prepozna? Organizam, alergija je pre svega jedna pogrešna reakcija imunog sistema. On odreaguje na nešto na što ne bi trebao da odreaguje. Jer u suštini su to sve stvari koje su u našoj okolini. Tako da mi ne bi trebalo da reagujemo na te stvari. Tako trebalo da bude ja volim polen, ja volim travu. Da, tako nekako da prihvatim to da je to deo.
Ali prvo, alergija je bolest modernog doba, zato što je mnogo veliko zagađenje, mi ne živimo neki ritam životni koji je prirodni, ne poštujemo te neke prirodne postulate da se, da organizam održavamo u dobrom nekom stanju. Ne poštujemo sistem da se odmaramo, ne poštujemo da se čistimo i da se detoksikujemo i da čistimo i naše misli. I kroz to naš sistem onda je prepunjen i u nekoj kakofoniji raznih signala i on ne može da prepozna onda da pravilno odreaguje na te stvari ili da uopšte ne odreaguje. I tu dođe do pogrešne reakcije. I mi onda alergijski odreagujemo na neke stvari na koje ne bi trebalo da odreagujemo. Koliko su homeopatija i medicina bliske povezane? Dakle, mogu li postojati jedna bez druge? Mogu, ali ja se bavim malo drugačije homeopatijom. Pitam zato što ste vi doktor. Da. Pa ja i mislim da je rajska medicina između ta dva. Kad je čoveku neophodno da se nešto hitno reši, normalno da ćemo davati i kortikosteroide i neke lekove koji će poboljšati situaciju i smiriti tu hitnu situaciju. A za održanje dobrog stanja, za boljitak u nekom dužem periodu, tu je i homeopatija i kvantna medicina i uopšte ta alternativna i fitoterapija i razne te prirodne medicine, da ih tako nazove. Čini se da se ljudi sve više okreću ovim oblicima medicine i da sve više se vraćaju nekako prirodi. Imate li vi takav utisak ili dalje, dakle, stoji, ne da kažem dilema, ali neka vrsta predrasude i neka vrsta bojazni? Pa sve manje. Ja se evo već 18 godina bavim, preko 20 godina akupunkturom, 18 godina kvantnom medicinom, poslednjih desetak i homeopatijom, tom kompleksnom homeopatijom, to moram da kažem. Tako da je i kod nas u zakonu priznata je homeopatija, priznata je kvantna medicina i s tim je uveden jedan red, tako da ljudi manje nepoverenja imaju u te stvari, jer znaju da će otići kod nekoga ko je licenciran i po našem zakonu sa tim metodama mogu da se bave lekari. Tako da je s te strane ipak sužena mogućnost da odete kod nekoga koji ipak nije licenciran ili tako. Šta kažu vaše iskustva, kako ljudi stiču poverenje u kvantnu medicinu, u homeopatiju? Dođu kod vas, dakle, s nekim problemom, ali i dalje imaju možda neku bojazan? Kao i sa svim, kad se čovjek susreće sa nečim što mu je nepoznato, onda normalno ima jednu zadršku, pa preispitivanje da li je to dobro, nije. Ali ona osnovna stvar koja svakoga otvori prema tome je da ne može naškoditi. Znači, nijedna od tih metoda ne može da naškodi. I to je prvi postulat, inače, dobre medicine, ne naškoditi. Primum non nocere, to je da se prvenstveno ne naškodi. Da. Mnogi vaši kolege, bez obzira dakle što poštuju tradicionalnu medicinu, reći će da je sve zapravo iz glave i da mi svojim mislima i svojim načinima razmišljanja i dakle negde emotivnom borbom sa nekim drugim emotivnim brodolovima ili pak doživljajima možemo učiniti mnogo toga. Šta vi kažete? Apsolutno je to prva stvar, povezati naše telo, naš um i naše misli. Jedno bez drugog, bez trećeg nema. Ravnoteža uma, tela i misli je osnova zdravog stanja. Osnova i lečenja je napraviti balans između ta tri dela našeg bitisanja na ovoj planeti. I pravljenjem upravo sagledavanjem tih delova koji su nam emotivne blokade, gde su nam psihoemotivni saboteri raznih naših stvari u životu, mi ih negde otkrivamo i kroz to pružamo mogućnost našem sistemu ili da se pomiri ili da ih razreši. A kroz to mi razrešamo onda i telesne neke manifestacije. Prosto i klasična ortodoksna medicina povezuje, postoji psihosomatske bolesti, postoji znači čir na želucu koji mi dobijamo od
kako bi mi rekli narodski, od sikiracije. Da, sikiracije. Sikiram se i dobio sam čir na želucu. I kad prestane sikiracija, čir odjedan put prestane. Jeste, čir se razreši, jeste, i reparira se. Ali sljedeći moment, kad mi opet imamo takvu istu psihosomatsku sabotažu ili blokadu, opet će se pojaviti naš čir. Jer nam je tu slaba tačka. Jeste, ali je upravo tu moment da mi osvestimo gde se dešava ta naša psihoemotivna blokada i da onda kroz to vidimo kako ćemo da razrešimo taj naš jadni želudac. Šta su vaše preporuke, dakle, za prilagođavanje na prolećne dane i za ljude koji imaju određene tegobe, bilo da je u pitanju, ako sad tu može univerzalna neka poruka da se da, ali bilo da su u pitanju alergije ili čir i čir ume da pravi ozbiljne poteškoće u proleće ili ipak neka druga poteškoća? Pa ja bih rekla ovako da ako poštujemo 5 postulata zdravlja, mi ćemo sve situacije u zdravlju prevazilaziti. A to su? 5 postulata zdravlja su pre svega hidratacija, da se dobro napojimo. Voda? Jednom dobrom kvalitetnom vodom. Drugo je da se nahranimo dobro, znači dobra hrana i vitaminsko-mineralna suplementacija koja će dati dobro gorivo našem sistemu. Treća stvar je san i odmor. Ako imamo dobar san, moći ćemo dobro da se regenerišemo, jer je san neophodan za regeneraciju. Četvrta stvar je fizička aktivnost i disanje. Znači, fizičkom aktivnošću mi pokrećemo i čistimo sav taj adrenalin iz naših mišića, iz našeg tela, koji je pravi proizvođač svih problema. To je onaj naš hormon koji se pravi u stresu ili u bilo kojem prelaznoj situaciji ili prelaznom periodu u toku godine. I peti postulat je rad na sebi. On je posljednji naveden, ali nije najmanje važan. Hvala vam, doktorka, na izdvojenom vremenu, pa ćemo se vidjeti u skorijem periodu na neke druge teme, opet vezane za dobrobit svih nas. Hvala. Hvala vam.